razbilo dugo, ali ja to sada reko malo da jedan live tu malo bacimo. Pošto nismo odavno. I kao što vidite po naslovu live streama, igramo Farming Simulator 2020. Šalim se, 2014. Još nije izašao 2020. Sačekat ćemo još koji minut, pola minut, prilike tako nešto i onda krećemo u live streame. Odigrao malo, ne znam šta treba, zadnji put sam bio u igrici. Sinoć, bukvalno, sam igrao malo. I tu sam pokušao da radim live stream, ali nije teo nešto da radi. To jest, igrica, imate klip na kanalu, igrica je zabagovala i live stream mi se prekinuo. Ja sam bukvalno znao da će mi da se prekine taj live. To jest, nisam znao 100%, ali sam pretpostavljao da će da se prekine i samo i to jednom prekinu se, nema, gotovo. A mi, da sada, za početak, da ja budem siguran, znači ja ću isključim ovo. Ove informacije, isključit ću poruke. I onda ću ući u igricu, pa možda prekine, ali ne verujem, ne bi trebalo. Pa onda kad uđemo u igricu, ja ću da upalim ono. Ne bi trebalo da prekine. Gledaj motor. No. Ovo video je sitting. To. Sad ćemo da upalim ovo. Znači poruke tu ovo show live treme to i šta beše mi sad što treba da radimo ovdje ovaj gore ne znam da li sam rekao kupio sam presu ona je tamo iza a ono ore koji nije dobro mi trebamo da sadimo. Dobro, sad nam treba da vam pokažem, treba nam ono što skuplja one bale. Znači to se nalazi Tedder, Swindrower, Bale, Transport, to je ovo. Evo vidite, 52.000, znači uključimo tu na 55.000 recimo. I ajmo da sadimo. U obe ćemo saditi pčenicu, pošto možemo poslije da baliramo. Pošto već imamo onu presu. Dok pobeđamo, ajmo vidite tamo, Big Crown. Dve, tri mjeseca su mi došle, odradio sam i skupio sam novac. Da vidimo što radi ovaj traktor. Evo ga on završava, super, super. Evo ćemo uzeti ipak mi da radimo. Ono tamo da sadimo. Da se ne bi smarali. A dok on to radi, to jest dok ovaj to radi traktor, ja sad nešto ga razmislim. Samo sekund ljudi. Izvinjavam se. Mislim se da li da izbacim. Najvjerovatnije. Da, dva klipa će zati sigurno. Ako ne dva klipa, onda jedan live i jedan klip. A u petak idem za vraćam se za Raševicu i onda ako da se posluži vreme moći ćemo da sa onim drugom stijemo u stvari ako nas ne posluži imat ćemo ićemo u dom tako da ćemo vidjeti nastav objekat kada ćemo to lepo odraditi znači da vidimo koliko košta ono rasipači oni. Movers, gdje, jako što je ti izraz preaders. Oni ma... Preaders. Čiii. Dakle, njega ćemo kupiti malo kasnije. Neću sad. Tu smo parkirali tu, a ovdje parkiramo tamo pod kombajnom. Ako mi još sredi s ovim traktorom, kasnije da. Sada ne, a mi idemo da vidimo šta radi ovaj.
Koja pa on to radi, ajmo mi kad pojeć ovdje da posjećamo tu negdje. I idemo, puno gas. Dok radimo ovu njivu, idemo pasti ono tamo gore. I da večeras to je to. Idemo vama na kraj. Znači, ovdje treba nam još, treba nam još jedna cijelica, znači potrebna nam je. Ne može se s jednom cijelicom odraditi sve poslove, da se sve njega posaju, dok mi posajemo jedno, ove druge će da niknu i onda to je žurba. Zato nam treba još jedna cijelica, ali polako. Pokušat ćemo se. To je nam najveća njiva. Sad idemo s jednom malom sjelicom. Zato ću kupiti dve sjelice. Kasnije ono zve u tu jedan i od u jedan ili jedan automatik. Drugi sam radi. I tako. Drugu njivu ću puštiti. U stvari neću, ja ću raditi drugu isto. Neću se da puštim drugu da radi automatik, ali neću. Ja ću malo da se zezam, što mi je dosadno. Zato sam upalio ovaj live stream. Nemam šta da radim u kući. Jedan je sigurno, vozimo se, znači treći deo vožnje. Znači 90% po izlazi. Ako naravno bude lepo vrijeme. Pošto ne mogu da snimim ako pada kiša ili ako duva mnogo vetar. U stvari ako duva vetar mogu da snimim, pa smanim taj vetar i to zvuk. Puštim ovakvu muzikicu i to je to. Ali ako pada kiša ne mogu. Ovdje. Samo se možete ovu, to curati u garci. Ocenjivanje, to jest slušanje pesme od bake, ne bake prase, nego bake, ovaj, bake, mali ovaj dečko. Njegova pesma znači Kida. Ili će biti, isto također slušamo pesmu od Džote. No, to je Džota Freestyle. Valjda se tako zove. Ja sam Džota i Džota Freestyle. Mislim da je bake, gledaj me sad pesma, gledaj da praskući, da je pesma prva u trendingu. Bila je bake, baka prasa ova teretana, ali ga je bake prestigao. Bukvalo ovaj bake, a ovaj bake onda pomeša. Evo ovdje, još neki put se vratimo tamo, vamo, tamo, vamo, tamo, tamo, to. Kako se meni spava. Ne znam koliko su sati, bukva 9 sati, a meni se spava ovoliko. Nešto nije u redu. Mi se spava ovoliko 9 sati. Ja sam sad zapravo ovako da zvučem ovo. Tu imamo brzim okretom. Ovo ovako desno. Ovako isprve. Hoćemo naravno. Tako tu. Idemo dalje. Jedna njiva manje. Još ova jedna. Vidim koliko smo tu. 10 minuta u live streamu. Dobro. Još u prilike 7-8 minuta live i to je to gotovo. Nećemo više. Što da lijepo gasu. Ono opet tu negdje na polovinu da prosječemo, recimo ovdje. Samo pravo držim. I to se bilo ono super. Ono opet levo. Neka mi se dobro došla da kupim što pre onu prikolicu.
Ali dobro, ako ne dođe mića dotle, onda kada prodamo pšenicu, neće. Tako da moram da pazim kada berem pšenicu da sve bude pravo, ne bi mi je lakše bilo da izbaliram to. I posle hranimo krave, sa tim i da dobijemo đubre i tamo moramo kupiti priključnicu za đubre i bacamo đubre u njega. Onda imamo bolji rod. Ajmo sad još ovaj red ovdje, jedan i tamo i sad tako u krug. A krivo mi je ljudi što ne smije muzika u lijeve strane. Pustio bi ja sada muziku, znate kako. Wow, živati, sve sam pustio muziku. Tako mi se sluša muzika. Ovo stvara ljudi, bukvalno ova mala njiva, šta ćemo raditi posle s onom velikom, kada mislim se sad kad mi dođe ona velika njiva. Jao, živote. A još mi nemamo. Brate, kako jede sem? Pogledaj. Gde su ovde sewing machine? Bukvalno. A da, ova se. Ja rekao, kako da, sa čim jede sem? Kukuruz, da evo ga kukuruz, ono pa sam. Šta sam, ja što pitao, zbrao sam da ona može sad isto kukuruz. Ali malaj. Znači ćemo kupiti dve. Za ovu nju ovdje, sad ću vam pokazati. Sorry, za sve te ove veće vam trebati, ali bukvalno baš za ovu ovdje. Vidite vidi koja je to razlika. I sad pa smo učiti ovdje. Mi se strašno, da li korac, da li nema, nema. Tako da imam do gore jedan red i tamo će biti 0%. Moramo ići sipat. Ovo nešto za ovako. To. Uvijek mi pogazio. Moramo sipati još malo i gorivo. Gorivo imamo još 58 litra. Ajmo čas da sipamo ovo. Seme. Vratimo se, završimo i to je to. Sutra, u stvari neću što da, mislio sam da snimam, rekao sam da ću da neki put nešto snimim iz, kako se zove, klipova, ali sam se predomislio, nikada ovu, neću, ovu igricu neću snimam iz klipova, znači sve će biti live streamove. Nije samo ova igrica, već i recimo Farming Simulator 16, Farming Simulator 16, Farming Simulator 18. Znači sve ćemo to proći uz pomoć live streama. Nikada znači neću da radim ovo. To sam rekao, to sam odlučio. I tako. Možda neku drugu igricu snimim, neki klip čisto tako koliko. Da, nisam snimao davno top 5 Android igric. To moramo da snimimo. To jest ja da snimim. Eto, možda i to sutra mi izbacim. Ali ako bude lep dan napolje, očekivajte više. Sada, pošto sam sada kreću lepi danovi. Kako sam ja čuo. Očekujte mnogo, mnogo klipova na kanalu. Neke vlogovi, tako to. Evo, ovdje završava malo, da se pojmo poslo tu, idemo vama još malo neki red ubijamo i to je to. Evo, da posvećam njeg ovako na pola. Znači skoliko pozdrav prijavamo jedne selnice. Vratimo ovo što nam je ostalo malo ovamo.
i odeš jedan, tri put, znači imamo četiri puta, još puta, gore, dalo, gore, dalo, gore, dalo, gore, dalo, to je to. Imamo 44.995 dolara i pa se kada sipamo u selit, imat ćemo oko 40.000, 44.000, super. Evo, sad da radim ovo ovdje. Da, tamo, sad idemo gore i vratimo. I gotovo. A sam procijenio ovo ovdje. Milimetar. E, dolaz brzinski, parkiramo traktor, ovdje smo malo skočio, evo šiša. Parkiramo traktor, to je sada prvo da zipimo same u selicu. Parkiramo traktor, zipimo same, parkiramo traktor, imamo misiju, da je bolj da je prava misija. Ima samo čas da zipimo same brzinski, da radimo. I ako je prava, palimo Lamborghini. Teramo. Sipi, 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 odlično. Neka goda traktor ovdje. Opravo da otkačem selicu. Tu. Neka goda recimo ovaj traktor ovdje. Tu, ne bih imao misiju. Save project. Pa, maš tamo save project. Save. I izlazim iz igrice, pošto smo saveovali. Koliko to traje ovaj? 18 minuta. Tu je dosta, jako sam 7-8 minuta. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog live streama. Like, share i subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu, a do tada od mene jedan veliki, veliki pozdrav. Vidimo se, ćao.